E pa da čujemo, izvolite. Ponedeljak, dan prvi. Osoba A, molim vas predstavite se. Ja sam Tama. Završila sam prvi razred. Ja ne volim da čitam i pišem. Osoba B, molim vas predstavite se. Ja sam Tamara. Završila sam prvi razred. Ja ne volim da čitam i pišem. Osoba C, predstavite se. Ja sam Tamara, završila sam prvi razred, ja ne volim da čitam i pišem, ni govor o tome. Moja mama je očajna zbog toga. Bolje me kod lekara za oči, pa kod lekara za uši, pa kod lekara za grlo, pa čak i kod lekara za stomak. Sad je moja mama još očajnija nego što je bila. Dobro, djete, što da radim sa tobom? Vodim u zoološki vrt. Ne glupiraj se, Tamara. Hoću ozbiljno da porazgovaramo. I ja hoću ozbiljno da porazgovaramo. I ja. Ja ne volim slova. I nemoj više da me teraš. Da čitam! Međutim, dani u nedelji su se ređali. Mama i tata su jako željeli da njihova djevojčica nauči da čita. Ponekad nisu imali mjere u tome, pa su se i svađali. Dok su se mama i tata svađali, Tamara je mogla da radi šta god želi. Mogu da stoji na jednoj nozi. Da šišam šiške i trčam da bi se pokadim. Da pustim gumica malo koji da starim različite pravate. Mogu da se krenim na mile vode? Ne! Da pravim puzne face. Ili da pravim dvije smiješne face. Međutim, kad se tata i mama pomire... E, tak, skroz nadrljam. Nama prvo tata ukrati. Ajde, Tamara! Kreni, Tamara! Požuri, Tamara! Što čekaš, Tamara? Jel ti čuješ, djete? Ne plani u mene, Tamara, nego kreni! Vala ga sad prećera, Tamara, e, stvarno. Kad se tata umori, onda me mama uči da pišem. Ajde, Tamara! Kreni, Tamara! Požuri, Tamara! A šta čekaš, Tamara? Jel me čuješ, Tamara? E sad ga stvarno prećera, Tamara. Kad se ja umorim, samo spustim glavu i zaspim. Međutim, dani u nedelji su se i dalje nizali, a Tamara je uz pomoć svojih prijatelja, jednog dejke iz komšiluka i jedne životinjice čije je ime opusum Heidi sa interneta, naučila da čita. A kako? Saznaćete ukoliko i vi pročitate knjigu Od čitanja se raste. Ili vam je za početak neko drugi pročita. U svakom slučaju, kada djeca nauče da čitaju, iako u početku ne vole baš slova kao naše Tamare, postaju srećna. Još jednom. Presrećna. Uvjerite se, naučite da čitate i pročitajte.